Ako si len, ako ne želiš da snimaš, a želiš da uspeš online, ako ne želiš apsolutno ništa da radiš, mrzite da klikneš record na kameri, ja imam sistem sa kojim ćeš ti uspeti da uspeš online. Zato što sam ja taj lik, a uspelo je. Ove, i ja zbog tih informacija koje imam i želje da uradim stvari koje su me ljudi naučili, ne kažem da ih uradim dobro, nego samo želje da ih uradim, pa kako ih uradim, zato mi je trebalo 8 godina da počnem da snimam. Ove, iako imam snimke pre 8 godina koje je Marko sve video, ja zbog svoje lenjosti sam u stvari doveo do sebe da imam najveći aset na planeti Zemlji trenutno za sve ljude koji hoće da se bave bilo čime vezano za bilo kakav influence online. Ako si len, ako ne želiš da snimaš, a želiš da uspeš online, ako ne želiš apsolutno ništa da radiš, mrzite da klikneš record na kameri, ja imam sistem sa kojim ćeš ti uspeti da uspeš online. Zato što sam ja taj lik, a uspelo je. Evo, vas je 350 u Sigmi, bit će vas više, 23 kao vamo, kontakti su mi. To što ja imam 3000 kontakta, 3000 ljudi na Instagramu, to ne znači da ja imam sad brutalne kontakte. Mene najveći digitalac, ono, na dnevnom nivou mi piše, brate, e, poboljše je ovo, e, uradi ovo, e, kad ćemo da se vidimo, e, bleja, kurac, palac. Zato što se cimam, još plus onda ti se pojavi Južnoafrikanac, pošto jedan od načina na koji ja radim outreach je tako što dajem ljudima stalno stvari. Ja u Facebook grupama u kojima se trenutno nalazim, ja sam tamo poslao svu ovu dokumentaciju koju sam vama poslao i svima tamo odgovaram i ta sranja, i onda me jedan lik cimo i bio u fazonu, e, vidim da se baviš videoprodukcijom i sad on, recimo, on je u social media marketing agency svetu i on će raditi najluđi outreach koji sam ikada čuo. Ima, plan mu je da radi 5000 emailova dnevno. Ja ne znam da li ste vi svesni toga, ali vi trenutno kada biste uzeli svoj mail, vi ne biste mogli da pošaljete više od 10, zato što vam spam filteri na tuđim mailovima bi sprečili stizanje maila na njihov inbox. Vi biste mogli sad 4 dnevno. On se, čovjek, pripremio, 25 mailova je warm upovo, pripremio je sve jebeno da radi outreach sa 5000 mailova dnevno i on nema lika koji će da mu radi posao, koji će zapravo da mu odrađuje sve to. I on će da radi outreach, da uzima svoj cut, koji će biti ogroman, boli me kurac ceo, a ko će da mu odrađuje poslove? Ja i vi, Momčilo, Miloš, Filip 1995, Marko, svi vi koji ste montažerčići, jebaću vam majku majčinu. Svi ćete imati para, ali ćete raditi, a ja ću da budem na moru. Ali to nije fair. Pa dobro, ti napravi sistem, Boras, ti dođi do Južnoafrikanca koji će da ti nabaci 10 poslova dnevno. Slobodno. Ove, što se mene tiče. Tako da, to sve sam u poziciji zbog svoje lenjosti i zbog toga što razmišljam na kreativan način kako da iskoristim random moje osobine. Ono, random, u fazonu lenjost, brate, u poslu, kao kako to iskoristiti. Ono, imam fazon, odradim, zato što sam len, koristim Envato u montaži, dok vi svi tamo izmišljate kako će vam izgledati dizajnovi slova na vašim videima, ja skinem za 31 stotinku, skinem sa Envato template koji mi odgovara i ne radim ništa. Ili ne, jel može da nam izdizajniraš sajt? Mogu, evo, Vix, 15 minuta, 1000 evra. Mislim, lenjost, Buraz, lenjost. Ali na kraju shvatiš, ali onda te povuku pare, pa onda više nisi ni lenj, zato što te motivišu pare i onda radiš 24-7, zato što ima smisla. Ove, pa onda krene i to, onda, a hiperefikasan si zbog svoje lenjosti.